Ukoliko želite da gledate streamove i momente poput ovih... Kakav stalker čuje? To mi čerka, brat. Dođite na YouTube kanal Tešić Live i uživajte u ovim prezabavnim trenucima sa ostalim igračinama. Testo bre igračine i dobrodošli u novi video. Nadam se ste dobro, veliko vam hvala što ste kliknuli na ovaj klip i želim vam da se zabavite uz najsmešnije TikTok komentare. Ajde da pogledamo TikTokove i da pogledamo kakve su komentare ostavljali i kako su ih trolovali za ovaj klip. Lajkuj, skuvaj neku kafu ili sok i uživaj u ostatku. Šta? Trese, brat, nešto ruku. Začepim, držim čepom. Dobro, profesore. Gore, dole okay. Je dosta kruče. Okej, okay, profesore. Shake it, baby. Shake it, baby. I'm shaking, sir. Hey. Oh, baby. Oh, baby. Oh. I'm Bill Clinton. Oh, Monica. Oh. Šta sam upravo odgledao? Jel ovo stvarno profesor u školi izjavio i uradio? Gore, dolje će postat vruće. Shake it, baby. I'm shaking, sir. Oh, baby. I'm Bill Clinton. Oh, Monica. Šta? Ja bukvalno ne mogu da verujem šta sam upravo odgledao. Bro forgot he in school. Brate, ja mislim da mu je ovo bio čisto onako kao izgovor da uradi ovako nešto u školi. Šta je ovo? Ja ne mogu da razumijem šta je ovo sad bilo. He said I'm Bill Clinton, oh Monica. Ali bukvalno šta je bata iz... Kakva je ovo neslana šala bila? Brate, ja bukvalno da sam bio u ovom odeljenju i da sam ovo video, samo bih izašao, otišao kod direktora i pokazao ovaj snimak. Jel nas ovaj uči? Someone check his hard drive. Ali bukvalno, Patricija, bukvalno. Ja nisam lik koji sudi lako osobama po ne znam nija čemu. Ja sam lik koji sudi osobama po njihovim akcijama. Ovo je nemoguće da je skroz čist lik. Rekao sam, stojim iza toga i to je to. On in Croatia, ali mislim da je ovo svugde da ih ovakvih ima. Ali da, više nije Ohio, nego uopšteno Balkan, svega mi. Evo ga, welcome to Balkan, ali bukvalno. Bro was getting flashbacks. Brate, ja ne znam da je on bio u svojoj glavi u tom trenutku. 40.000 lajkova skoro ima ovaj komentar. Šta? Normal chemistry teacher in pičko faca. A gledam u profil, ne? Šta? Ne, ja legit ne znam šta kažem za ovo. Nod and smile. Bukvalno, šta treba da uradi učenik u ovom trenutku? Samo da bukvalno bude fazom. Da, profesore, jako ste smešni. Policija. Shake it, baby. Da, bukvalno, brat izjavio shake it, baby. Bill Clinton, Monica, šta... Ne, ja i dalje ne mogu da skapiram onaj mentalni sklop i šta je ono bilo. How the fuck je uopće došlo do toga? Bukvalo, kako ste uopće došli tu situaciju da lik baci takvu foru? Ja sam ubeđen da mu nije prvi put, iskreno. Vežbu je predogledao on bata kući, ali... Da, desilo se. E, iskreno, no hate, ali kad mi napišu ovako, how the fuck je uopće došlo do toga, znaš, u poruci, kad mi mešaju engleski i naš jezik, brate... What the fuck? A gore od toga su oni što odu u Nemačku ili u Englesku ili gde god, ono, na par mjeseci i vrate se i budu u fazonu. Kako se to kaže na našem? Ti, čaj, da. Molim te. Inače, ako mi se klati kamera, to je zato što mi ovaj stalak nestabilan, treba da ga zategnem, a sve me mrzi to da uradim, izgleda kao da je zemljotres, izvinjavam se. Realno, ako Bramir može da je u Meku, mogu ja da snimam na cesti i da upadnem. Šta? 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 Ne bacaj smoki, alo. Pa, ne bih rekao da je smoki. Rekao bih da je malo veći komad čipsa. Ne znam. Što bacaš hranu? Bravo, Tina! Reci joj! E sad to da pojedeš. A vidim da je TikTok baš istrigerovan što je ona bacala smoki. A, pa da, to je bila poenta TikToka. Ona je bacala smoki onako random po putu. Ali ja sam bio fokusiran da shvatim onaj tekst i onu foru da nisam ni to skontao. Jadan smoki. Da, to je poenta. Ona je bukvalno išla putem i bacala smoki. Zašto? Šta?
Dobro, brate, okej, okej, ovo me već nervira. Okej, okej, dosta sam vidio, iskreno. Rihanna, is that you? Rihanna zavidi iskreno. Malo jači od šumeće tablete. Dobro. Šta se gicaš? Evo ih, evo ih, evo ih, troleri krenuli. Thought he was having a seizure for a second. Bukvalno, druže, moj Laris kad ima epileptičan napad isto izgleda. Izvini, Laris, nisam te tu uvredim, izvini, molim te. Kaže Daniela, isto ja kad se uhvatim za kvaku i trvne me struja. Razumemo se, Daniela. Mislim, ne razumemo se, iskreno, nikad se nisam uhvatio za kvaku i drmnula me struja. Ne znam šta pričam, iskreno, kad vidim ovakve TikTokove, ja poludim, skrenem, svega mi loš utiče na mozak. Ima li kakve šanse da se upišeš na neki kurs plesa? Za Boga, pomozite mu, neka nauči da pleše. Vedo, smiri, bolan. A, legende, legende. Da! Ljudi, Dan mi je promijenio i budžu. Jao, jadno dete. Jao, neko promijenio ime i stavio ovo troll ime u Robloxu. Jao, jadno dete. Kako svi streamali? Ja se izvinjam, ali smešno je, brate. Čak i da je moje dete, ja bi stao pored njega, smeo mu se kako cvizdri zbog ovoga. I tek tad bi, ne da da, ošamario. Nenad, come on, da pove. Live, love, Nenad. Nenade, zbog tebe nastao ovaj genijalan TikTok. Veliko ti hvala, brat moj. Osim ako nije sound template, ali možda i nije. Nemam pojma, svak čas, Nenade. Kaže, u životu mi samo treba samopouzdanje DDJ. I naravno, sljedeće pitanje je, koji je njen sljedeći korak u karijeri? Ja bih volala, naravno, da nastupim na Super Bowlu, ali o tom potom, ima vremena. Prvo bih volala da imam, recimo, najslušaniji hit u Americi, to mi je jako bitno. Jao, ovo je ona likuša što je rekla da nastupa pred stotine hiljada ljudi u Americi, nešto u tom fazonu, i sad kaže želi da nastupa za Super Bowl. Jao. Super Bowl vam je najveći sportski event u Americi, za koji se ono zovu Shakira, Eminem, Rihanna i ostali. I dobro, dobro, pazi, dream big, znaš kako se kaže, i ciljaj na mjesec i ako ne dođeš do mjeseca, bar ćeš biti među zvezdama. Bravo, DDJ. To je to samopouzdanje, samo cepaj. Super Bowl halftime, možda u nekom paralelnom univerzumu, da, mislim. Ne, pazi, ja sam za to da stvarno trebaš da zacrtaš velike ciljeve i da ne trebaš da slušaš NPC-eve, ali DDJ, ja mislim da si ti NPC bez uvrede. Kakav Super Bowl, jadna. My delusions, denial is a river in Egypt. Mi imamo nam delusional, bukvalno. Ja, pazi, možda svi mi zapravo ovdje ispadamo NPC-evi i možda je ona zapravo genija marketinga i namjerno tako lupa kako bi privukla pažnju na sebe. I to je jako moguće. Ako je to slučaj, genijalan marketing i svaka čast. Ona se bukvalno, ta DDJ se pročula, sada znamo za nju na Balkanu zato što je takve stvari lupala. Ona sad izbaci jednu dobru pesmu, bukvalno ćemo biti u fazonu. O, nice one, naš kao hear me out, što bi se reklo. Tako da, ako je to slučaj, svaka čast. Mi smo onda svi NPC-evi pali smo na njene fore, tako da ono. Počni od šabačkog vašara, daleko je Super Bowl. Istina, pazi, od nečega mora se počne. Nisam ja došao do ovoga sada što imam na samom početku. Od nečega mora se počne, slažem se sa time. Koji karijeri znak pitanja? Pazi, pričaj ti što hoćeš, Jesse, 7 Jesse na TikToku, ali verovatno je uspešnija od tebe u ovom trenutku i verovatno više novca ima na svom bankovnom računu. Nažalost, a šta se radi? Iskreno, ja sam taj lik koji se cima za život i u fazonu sam da li ću za 10 godina moći da radim ovo što radim i da li ću za 10 godina moći da zaradim novac. I onda shvatiš kakve sve budale, stvarno ne kažem za nju da jest, nego uopšte, no kakve sve budale imaju novac, brate, u današnje vreme i snalaze se i žive. Ja sam lagan jako. E, to je po meni zdravo samopouzdanje, ali ovo za Super Bowl. Dobro, pošteno, ko sam ja da sudim? Nisam imala nikakav odnos od 9. decembra, da se razumemo, da vidimo samo da li ovo laže ili ne. I'm pregnant ili I'm not pregnant. I'm not pregnant, yeah! Legenda svega.
Ja mislim da ova maca zajebava ceo Balkan, iskreno, to sam odavno rekao i to je to, hvala. I am not pregnant. Pazi, hear me out, još bolje. Indijski akcenat. I am not pregnant, I am Microsoft Tech Support, give me your credit card, please. I am so happy that you are not pregnant. engleski level pro. Pa pazi, jebi ga, ne znaju svi engleski. Ja tvrdim da u današnje vrijeme je jako potreban engleski, da ono, skoro si pa nesposoban ako ne znaš engleski, ali dobro, trudi se. Da budemo fair, za njenu vrstu posla, koliko sam ja razumeo, engleski jezik joj ne treba. Uopšte joj treba samo jezik. Legenda, iskreno, ja mislim da ona loži ceo Balkan i to je to. Ej, kako je niža? Vidio, ljudi, zubi stižu uskoro, tako da ona ne znam zašto će te posle hejtati. Aaaa. Da će biti mačkica, da će da se sredima budem, a vi onda vas sve na noge dignem. I malo... Šta? Ide grudi uradi, tu sne malo na kuhati. Okej. A neću to biti, neka moji usni, neću. Malo jezik uradi. Malo mi neprijatno. Zašto ste morali da usporite ovako snimak? Tako je. Dosta je bilo plakanja, sad internet dolazim. Ima se interneta, para, bit će. Dobro, hvala Bogu. Amin. S tvoj pomoć, tvoj materi i kosmira, ta mug. Čekaj, ne razumijem ovaj TikTok uopšte, idemo komentare. Vampirica. Dobro, čekaj, stani, ajde. Ja sad ne znam kontekst i ne znam ove ljude sa TikToka. Ne znam da li su se oni prethodno blamirali i bili ono cringe, pa i sad i ovdje zezaju. Ali ako ih zezaju samo na osnovu fizičkog izgleda za to što nema zube, iskreno ne podržavam i neću da nastavim da čitam ove komentare zato što ne znam kontekst. Ako se nešto oni blamiraju i smešni su jednostavno za narod i onda ih i usput tako zezaju, podržavam, ali ne znam, tako da ćemo preskočimo. Ulazak u restoran. Nemojte nju da prvu pustite. Ulazak u restoran, pustite nju prvu. Ovaj njega. Aha, on drži vrata, sedenje. Aha, ne ona sama sebi da stavlja stolicu. Aha. Bukvalno definicija NPC-a, iskreno. Gdje je ovaj restoran? Alo! Moramo svi da posjetimo. Dalija, kratko jasno, vrištim. Urlam. Možda je tutorial kako da jedem. Kako da isečem hleb. Neko kaže, jako poučan video, tačka. Odgovaraju fitness bliznakinje, hvala. A legende! Most normal restoran in Ohio. A ima spotted Beograd naloga. Another hard watch. Hard watch, hard while watching. Sims. Bukvalo, još krenuo da pričaju tako nemušti jezik. Brate, krenuo sam neki koreanski. Šta mi je, brate? Znači, ispadam rasista svega mi. Jaoj, ne, seri. Komentar kaže, Tešić, molim te, ubaci u video. Da li je moguće da sam na ovo naišao? Znate me, bukvalno šta obično stavljam za klip. Pošteno, Ana, veliki pozdrav za tebe. Hvala ti što mi pratiš klipove. Lajkuj ga ako nisi. I ti koji oglaš, lajkuj ovaj klip. Ajmo dalje. Sofija je odlučila da uzme stvar u svoje ruke i kaže, cringe ste previše. Dobro, Sofija, sad ćemo popričamo o tome. Molim, sljedeći put glasniju pozadinsku glazbu. Bukvalno probil uši, nisam ih čuo. Tehnički, tako je stvarno u restoranima, zar ne? Oni su skroz htjeli pravo okruženje kao da ste u restoranu, da vam prirede pametno. Može jedan tutorial kako da te ne bude plam tuđeg plama. Hvala. Ovo je najbolji komentar do sad svega mi. E, stvar koju sam ja rekao za ove fitness bliznakinje, ko sam ja da sudim, što bi se rekao, reče svako pre nego što krene na sudi. Ali stvar koju sam ja rekao za njih, iskreno smatram da nisu debili, iskreno smatram da nisu NPC-evi ili da nisu ne znam ni ja šta, nego jednostavno nemaju tradicionalan humor i ponašanje na internetu kako je današnje ono prihvatljivo za društvo i zbog toga ih sprdaju. To sam i pre rekao i rukom srce to i dalje mislim što bi se reklo. Jer legit pored cringe
TikTokova ne rade ništa loše, jel tako? Samo snimaju i zabavljaju se, tako da... Šta znam, svako ima svoju publiku, aj ćao. Ovaj klip se boga mi odužio, a ja imam još mnogo TikTokova i komentara za sljedeću epizodu. Bukvalno ću sad ugasim ovu i da snimim još jednu epizodu koja će uskoro izaći. Ti koji gledaš ovaj klip, lajkuj ga, 5000 lajkova i nastavlja tvoj omiljeni serijal, a to su najsmešniji TikTok komentari. Subscribe sa kanala ako nisi, kako bi postao član igračina, idemo do 300.000 subova. Veliko vam hvala što ste me gledali za ovaj klip, a mi se vidimo u sljedećem i najvi savjet koji mogu ti gledam i da pogledaš još neki od mojih klipova, nećeš se pokajati. Aj, ćao!